Ali to je supstanca bila jača. Znači, prosto ja mislim da je to bilo, znala sam da tamo mogu, da tamo imam slobodu s njim. A šta si ti tad krenula da uzimaš? Tad je bila samo marihuana. I dalje samo marihuana? Samo marihuana, do prve nove godine naše zajedničke. Tu sam prvi put probala kokain. I ja sam tu mislila, Bože, kakav osjećaj. Ovo nije realno. Ujutru ništa, nije imalo ni krize, ni sve je delovalo, ba i koji to. To je ta zabluda, ta iluzija koju stvara taj đavo koji je tako prikriven, da je sve lepo. Da nije lepo, ljudi ne bi nastavljali. I onda samo u jednom trenutku se probudiš i shvatiš da si zavisnik. Lagala sam sebe da mogu bez toga i da je to meni ništa bitno, da je to prosto, eto, faza neka života, da ću ja kad budem želela to da ostavim i kad sam baš htela to da ostavim, onda se desilo da ne mogu, da sam krenula te neke krize da doživljavam i tu sam onako baš pala na dno, baš sam se tresnula, kako letiš visoko, kako ti to samo padneš i shvatiš da si u velikom problemu. O nekim temama se ne govori baš toliko često naglas, a zavisnost je među onima koje možda i najduže guramo u tišinu. Najčešće je zamišljamo kao nešto što se dešava nekim drugim ljudima, a onda ispred kamere i gomile nepoznatih ljudi istupi mlada devojka i kaže ja sam bila zavisnica. Katarina je odlučila da progovori o onome o čemu se retko govori iskreno. O trenutku kada ne vidiš problem, o lečenju koje izgleda zastrašujuće, o povratku koji se desi u jednoj sekundi slabosti, o strahu koji ne nestane ni kada prestaneš da uzimaš supstance. Danas sa njom pričamo o narkomaniji, o borbi koja traje i trajaće svaki dan i o hrabrosti da se ne odustane ni posle pada. Katarina, tvoja priča počinje mnogo pre same spoznaje da imaš problem. Tako. Od djevojke koja je počela da uzima narkotike do ovog sada momenta kada apeluješ na javnost da o ovom problemu više pričamo, šta se sve izdešavalo? Kako je izgledao dan kad si prvi put uzela narkotike, šta je tu bilo presudno da ti pomisliš da je to sasvim u redu i da dalje neće biti ništa? Da je to samo jedno. Pa to je bio sasvim običan dan, ja bih rekla meni, eto, posle škole, društvo, probaj, nije to ništa strašno, to mi svi koristimo, to je sve u redu. I onda želja da se uklopiš u to neko društvo. I tu se sve, mislim, i promenilo. Onda je krenulo i drugačije društvo, staro društvo mi više nije bilo zanimljivo, nisam imala šta pričam sa njima. Školu sam zapostavila i tu je u stvari sve i krenulo. Koliko si ti imala godina tada? Znači, pričamo o periodu škole. Ti sada imaš 28 godina, je li tako? A tada? 16. Tada si imala 16 godina. Jeste. Ti si 12 godina uzimala supstance ili ne? Da. Tako je. Tako je. Kako je izgledao tvoj život do tog dana? Išla si u školu? Ja sam bila odličan đak, ja sam bila stvarno primarno dete koje je možda bilo malo stidljivo i povučeno. Nisam imala nekako, šta znam, nisam se izdvajala. Ali to je, ja mislim, bio i najveći razlog. Jer sam htjela da me to društvo koje se smatra da je cool, da je... Popularnije društvo, da tako kažem. Tako je, da uđem lakše u to društvo, da budem prihvaćena na neki način. Je li to bilo društvo iz srednje škole? Ti si išla u srednju školu u Aleksincu, tako? Tako, Aleksinačka gimnazija. I to naša... Ne iz druge škole. Aha, iz druge škole. Onda je krenula veza s jednim momkom koji je to konstantno konzumirao. Pričamo o čemu tačno? Marihuana. Prvo pričamo o marihuani. Tako sve i počinje. To je samo laž da je to nešto bezazleno ili ne. To je samo početak svega. I kako dalje teče priča? Pa nakon toga sa tim momkom sam krenula, eto, baš često, uvek kad smo se viđali. Nismo nikad da smo izostavili nijedan dan. I tu sam završila i srednju školu, krenula sam višu pedagošku. Gde? U Aleksincu. Ali ja sam se ispisala jer mene to isto nije interesovalo. Moj kući otac je našao jednom joint, zabranio mi izlaske, sve. Ja sam pobegla od kuće da bi živjela s tim momkom i tu kreće. Sasvim nova priča, tako? Tako je. Kako su reagovali uopšte roditelji kad si ti počela s njim da se zabavljaš? Pa sve je to bilo u redu, nisu oni znali da je on u problemu i da ima te poruke. Nisu sumnjali ništa, prosto najnormalniji mladić koga su upoznali. Imali su poverenje u mene jer sam bila, eto, i dobar đak i sve. Ali krenulo je to kad su već počeli izostanci u srednjoj školi i kad su ocene krenule da budu malo
lošije prosto. Eto, to je taj pubertet kad... A šta Ja su sam oni sa tad maćekom primetili? živala, Aha. otac nije bio kod kući, to je isto veliki minus. Moji su razvedeni u tom periodu, otac je bio stalno negde na terenu, maćeha kod kuće s nama i ona nije ni obraćala pažnju iskreno. Da ona vidi da interesuje, da li sa mnom nešto u redu ili nije. A otac? I pa on je dolazio 2 puta godišnje kući. On je radio na terenu negdje. Tako, šta je mogao da vidi, mislim. I tu sam se kod tog momka našla sve. I porodicu I novu, tako je, i utehu, i ljubav, sve što ti je sve, falilo u sve što primarnoj u njemu. porodici. Razumem, da. I ti počinješ, kome ti govoriš da počinješ da živiš sa momkom tada? Ja bežim iz kuće. 19 godina, jel? Bežim iz kuće. Bežiš iz kuće. Ne govoriš nikome ništa. Ni maćehi, ni svom ocu. Ne, sa majkom sam se čula, ona mi je rekla sačekaj, doći ću ja, živi sa mnom, nemoj da ideš kod njega, ja nju nisam poslušala. A majke ti Supstanca koliko je bila daleko jača. u tom trenutku U tom živite? trenutku je ona bila u Beogradu, ali se razvodila. Ali to je supstanca bila jača. Znači prosto ja mislim da je to bilo, znala sam da tamo mogu, da tamo imam slobodu s njim. A šta si ti tad krenula da uzimaš? Tad je bila samo marihuana. I dalje samo marihuana, Samo to marihuana, je do prve nove godine naše zajedničke. Tu sam prvi put probala kokain. I ja sam tu mislila, Bože, kakav osjećaj. Ovo nije realno. Ujutru ništa, nije imalo ni krize, ni sve je delovalo, ba i ko je to? To je ta zabluda, ta iluzija koju stvara taj đavo koji je tako prikriven, da je sve lepo. Da nije lepo, ljudi ne bi nastavljali. I onda samo u jednom trenutku se probudiš i shvatiš da si zavisnik. Lagala sam sebe da mogu bez toga i da je to meni ništa bitno, da je to prosto, eto, faza neka života, da ću ja kad budem želela to da ostavim i kad sam baš htela to da ostavim, onda se desilo da ne mogu, da sam krenula te neke krize da doživljavam. I tu sam onako baš pala na dno, baš sam se tresnula, kako letiš visoko, kako ti to samo padneš i shvatiš da si u velikom problemu. Radila sam, ali u tim periodima nisam uzimala. Ali sam zbog toga dobijala otkaz. Ja krenem da radim, napravim problem, dobijem otkaz i onda ponovo padam u tu priču. Uglavnom, posle sam imala drugog partnera koji isto se bavio time, koji isto to koristio i prosto u tom životu prosto ljudi koji to ne koriste vas ne interesuju. Vi nemate šta da radite s njima i šta da pričate sa njima. Nisu vaš svet prosto. Tu se menja sve. To nije samo da utiče na mene, ta supstanca. To utiče i na moju porodicu. To utiče i na moju okolinu. To utiče na svaki segment života. To je zabluda samo fizički i psihički ne. Jesi ti imala neke prijatelje koji su videli da nešto nije u redu? A da nisu iz tog društva? Jesam, jednog prijatelja, da. Pa on je hteo, mislim, pokušavao je, ali možda nije nalazio za shodno da se meša negde gde. Dao mi je do znanja, ali bio je tu uz mene. Video on da ja nisam više ja, da se menjam, da... A to drugo društvo ti je davalo podršku, da tako kažemo? Pa ja to kažem upravo... Da nastaviš sa uzimanjem supstancije, jel? Ja to mnogo puta kažem i na mojim live-ovima. Ti ljudi dođu i kažu vam, uzmi ovo, ne znaš kako će da ti bude. Odlično. Znaš šta će da se desi? Odlično. A niko mi nije rekao, znaš šta će da bude za godinu dana, 6 meseci? Znaš kako ćeš da se osjetiš za 6 meseci? Da nećeš imati volje za životom, da ćeš moći iz kreveta da ustaneš. I to je ono što ja potenciram, da pokažem tu drugu stranu te priče. Da nije to bajno i da nije to trendi, da nije to ništa što može dobro da donese. Ja još nisam srela zavisnika koji kaže, od zavisnosti ja sam dobio nešto, svi su iskupili. A kad si posmatrala te ljude u svojoj okolini, šta si videla? Jel si mogla ti to da vidiš, da oni nije da samo uživaju? Ja sam nesvesno znala da je to mnogo loše, ali svesno nikako nisam to priznavala. Mi kad se družimo, nama je super, nama je odlično. Niko ne sme kao da prizna da mu je teško. Kao da u tom trenutku postaješ najslabija osoba na svetu. Izgubila si onda bitku. A dok se boriš da ti to ne može ništa, da govoriš sebi da ti to ne može ništa, malo si jači. Nisi na kolenima. Kad kažeš ljudi, ja ne prosto... Vi ne priznajete jedni i drugima to Ali kad uopšte? ostanemo sami, kad prestane dejstvo supstance, tu smo u problemu. Tu se javlja problem. Tu je borba. Kako to izgleda? Krivica. Počneš da se treseš, hladan znoj, milion nekih misli užasnih. Plašiš se za sutra, znaš da ti sutra opet treba. Ti si rob, ti nisi slobodan čovek. Ti sutra ako nemaš, ti nećeš stati iz kreveta, boleće te po 12 sati kosti, vrištaćeš, imaćeš napade panike intenzivne.
Ja sam par puta bila na ivici zgrade da skočim, a plašila sam se i smrti, jer šta me onda čeka u paklu. To je bilo kad sam ja usled korišćenja kokaina nisam spavala 20 dana. Sad ljudi da razumeju, oni koji nisu tome ne razumeju. Ti spavaš tipa pola sata dnevno, ali se probudiš posle pola sata od bolova, od mučnine, od panike, bilo čega. Zdravog sna nije bilo 20 dana. I moje telo je počelo samo da se osjećam prosto gotovo više, odvajam se od tela. Nemam snage. I onda sam popila da bih se uspavala kutiju lirika i posle pola sata ja sam to krenula da tonem onako. I na jastuk sam legla, ja nisam bila sigurna da ću ja se probudim ujutru, usred svega toga. Prekrstila sam se, ujutru sam se probudila, tu isto bila užasna kriza, nisam imala ništa više kod sebe. Taj dan sam nekako, i tu sam i odlučila da hoću da se lečim. Videla sam da prosto plašila me budućnost. Mene je sutra plašilo jer znam šta me čeka, a tek sutra plašilo me za 10 dana treba će mi više. To su količine koje ne možete istim količinama svakog dana da se organizam traži više. Čak sam jednom tražila tablete za smirenje da bih se uspavala, on je meni bacao kokain. Evo ti ovo, imam, smiri se. Neću to, ali kad date tako zavisniku. A vaša veza kako izgleda sem toga? Sem što vas to spaja? Samo to. Samo to. A kad nema toga, onda svađa. Pakao. Jesi ti negde osjećala možda da ni ne možeš da pobegneš? Da ti on, da. Pa kao što smo malo pregovorili, on ti je sve i to je to? Da. A u kom trenutku, dakle, o kojoj godini sad trenutno pričamo? Znači, kad si ti shvatila da apsolutno sutradan možda nećeš moći ni da se probodiš? Prošle godine. Znači, 2024. ili 5? Peta. I koga kontaktiraš prvo? Kako shvataš da ti je potrebna pomoć? Ja sam se prvo mnogo plašila. Majku nisam znala da joj kažem koliko je to ozbiljno. Nisam stvarno mogla da je toliko baš, ne znam kako bih to podnela. Kako si uspevala da kriješ to od svoje majke? Pa to je drugi partner i ja sam pod njegovim uticajem prešla da živim u njegovom gradu. To je krenulo i zaključavanje u stan i svašta nešto da ne... Kod majke sam mnogo slabo odlazila jer on je imao tu neku sliku da sam uvijek drugačija kad se vratim. Od majke jesam bila drugačija. Sad, o čemu ste vi tad razgovarali? Da mama nešto primjećivala? Jeste, ali ja sam nju ubeđivala da je sve u redu, da ona... Zato se nisam ni viđala s njom jer sam znala da ne mogu da sakrijem ispred nje neke stvari. Ne možeš toliko dugo da lažeš. Jeste. I onda sam izbegavala sve. I kažem, taj dan nekako sam odlučila da sam stvarno u problemu i da ne znam kad će moje telo da odustane. Možda dan, nije garancija. Po tim količinama nije garancija da ćete vi da se probudite sutra. I to si svakoga dana kad si uzimala bila svesna? Ne. Ne? Ne. Ja sam mislila to meni neće da se desi. Aha. Kako meni? Pa ako nije za 10 godina, neće ni danas. Ali eto, tog dana sam shvatila kad sam legla na taj jastuk, rekao, ja ću možda da umrem. To je stvarno neka svest koja te odjednom samo... Pa ja mogu da umrem, pa ja sebe trujem svaki dan. Pa to je nesvesno samoubistvo. Nesvesno. Ja kažem skoro isto, jedan moj drug, prijatelj je overio, bivši, pošto sam skroz izašla iz te. Onda je znao da će tog dana da umre, da se preduzirao, ne bi uzao. Ljudi se zavaravaju, pogotovo mi zavisnici, da je nama nemoguće da se dese neke stvari. Živimo nekako u tome da ako organizam izdržava godine i godine, da će i taj dan... Ne. A kakva je to bila spoznaja? Jel možeš da mi opišeš kako, baš u tom trenutku? Sem što si se plašila, kako si tačno znala da to apsolutno vrlo izvesno može da se desi? Pa zato što sam osjetila da je neki neprirodan osjećaj. Nije to bilo da je to nemu san da sam umorna. To je bilo da ja sama od sebe tako klizim prema jastuku i padam. Nikad to nisi ranije doživjela? Da, nešto što, da. I onda sam to sigurno nije ništa dobro. Plus sam znala koliko dana nisam spavala, na to dodamo 56 tableta od 150 mg lirike koje su jake. To je sve doza koji ubija. A ti lekovi nisi smela da koristiš te lekove, da? Pa ja sam imala to prepisano jer sam imala anksiozne napade, ali ja to nisam koristila terapijski, nego sam... U krizama koristila? Ne, zloupotrebljavala. Kad, eto.
Dakle, ti si imala te prepisane lekove i smela si da ih koristiš. Tako samo je, tako je. Ne u tim količinama. Ne u te količine. Tako je. Tako je. I šta se mijenja nakon tog dana kad si ti se ipak probudila? Sve. Sa kakvom mišlju se budiš? Tad sam bila jako... U stvari, kad sam se probudila, imala sam preveliku krizu, ogromnu. Znači, ja sam ispred tuša morala da sedim 3-4 sata jer nisam mogla drugačije da izdržim ništa. Sve neki žmarci, igra mi nešto po telu. I nekako sam uzela i tad kupila sam još jednu kutiju lirike da bih mogla da se nivelišem, da funkcionišem, ne da... Zabluda je da mi nekad uzimamo da nam bude fino. To jeste u prvi godinu, 2-3, ali već tamo uzimamo da funkcionišemo, da možemo da pričamo i da izgledamo kao normalan svet, a ne kao zombi i da nas sve boli. To je velika zabluda. Pa jako sam bila posle toga odlučna kad je to prošlo. Popila sam još jednu tu kutiju, sredila sam se, majci sam sve rekla. Jel si ti otišla kod nje u Beograd da je... Ne, ona se razvila među vremenu. U Beogradu je bila 2016. se razvila. Ona se vratila u Aleksinac ili? Da. U Aleksinac se vraća i ti odlaziš kod svoje mame. Tako, i sve joj kažeš. Spremno da joj sve kažeš. Tako sam mi rekla, mama, ja sam to i to, ja sam zavisnica. Da, mene tinjalo je tu u meni da joj kažem nekome. Ja kažem, ja sam pokrenula ovaj live jer ja sam poslala šta je meni trebalo najviše. A to je makar na TikToku neko da mi kaže, bit će sve u redu, možeš da se skineš, nećeš da umreš, evo ja sam se skinula i ti ćeš. Zato sam ja i to pokrenula, meni to trebalo. Ti želiš da stvoriš neku zajednicu? Sigurno neku sredinu. Jer mnogo sve je napredovalo. Evo, i u 20. veku da se neko razvede bio je problem. Danas je to skroz normalna stvar, čak tu imamo i razne druge. A nekako naša bolest još uvek stagnira, još uvek je u senci, još uvek je to nešto tabu o čemu se ne priča. Sramota. Što je i gore, kad neko uzima aktivno i kad se to zna, oni ljudi će reći pa to svako danas se drogira. Kad se neko leči, to je problem. Meni to nije jasno. To se računa kao da si imao ogroman problem pa si mora da se lečiš. Kao ko zna pa on je... Ne. U redu da se lečite iako ste na tabletama. Ne morate da grebete po dnu da bi tražili pomoć. Pomoć je svuda oko nas, a možemo se obratiti bilo kome. Tako je, bilo kome. Nažalost, bolest zavisnosti... Iako si ti odsekla sve te neke bliske ljude. Sve. Ali ostala ti je mama. Mama, pa šta mi više treba? Meni dovoljno. Tačno. Ja uživam u ovom miru sad. Ja sam mislila pre da ja ne mogu u miru, da ja volim haos, dok mi se haos nije desio. Onda sam shvatila koliko ja volim mir i koliko meni treba mir, koji sad imam. A nešto sam htjela kažem, bolest zavisnosti nekako... Tu treba da shvate zavisnici da vreme nikako ne radi za njih. Neće to da ne stane, nije to kijavica pa da ne stane. Biće samo sve teže i teže i veće količine će trebati i ostavlja sve to veće i posljedice. Tako da ljudi treba samo... Taj prvi korak ka lečenju je najteži, ali najučinkovitiji. Tu je najmoćniji korak. A to je priznanje da imaš problem. Sebi da imaš problem, tako. Da prestaneš da bežiš od sebe, da shvatiš da jesam u problemu sam. I to veliko. Šta tebi mama prvo govori? Je li znala u tom trenutku dakle da krene? Mislim, naravno da nije, Ona je sve to sumnjala i znala je podsvesno. Ali eto, kao čekala je moje to, da ju priznam, moje priznanje. Čekala je dan kad će da se desi taj razgovor. Pa ništa, onda smo odmah tražili uput, dobili smo uput za specijalnu bolnicu. Vi ste bile rešene da odmah se lečite u instituciji? Mislim ti da se... To je bio moj put, prosto ja podržavam svaki put lečenja koji vodi ka, da li to kućna varijanta, komune, bolnice, za svakog je po nešto, samo eto, za mene je bilo ovo. Ovdje sam se osjećala sigurno. Nisam očigledno imala snage da sama se zatvorim u sobi, da se... Nisam imala poverenje u sebi, iskreno. Da, jasno su. I onda, moj izbor je bio to. I tražiš pomoć ovdje. Ovdje gdje se danas nalazimo, u Gornjoj Toponici. Jeste. I kako to izgleda? Kako izgleda tvoj dolazak ovdje? Kako izgleda to jutro prije nego što je trebalo da dođete? Pa meni je jako smireno. To je bilo jutro, početak tvog novog života. Početak mog novog života je bio kad sam se probudila, nakon što sam se pomolila Bogu da se probudim. Nekad sam došla ovdje. Još i ranije. Kad sam ja ustala i kad sam rekla sad ćeš to ideš kod majke, ja sam došla skroz odlučno, pa da, odlučno, savršena rečenica. Znači, bila sam rešena, ja hoću da tražim pomoć. Meni pomoć treba. Ja sam mislila, imala sam neku zabludu da ja bez te supstance ne mogu da budem srećna, da će meni
da život nema smisla bez toga. I onda sećam se jednom, posle 2 nedelje, tu sedimo, imamo terasu da pijemo kafu i ja krećem da se smejem s ljudima. Zdravo. I uhvatim sebe i kažem, Bože, moguće. Ja sam čista, moguće, znači ne treba mi i to je spasenje. Onda tu osjetiš nešto od samo kažeš, Bože, hvala ti što si mi pokazao da može bez toga i da mogu bez toga. 12 godina se nisi tako osjećala? Ne, uvek je trebalo nešto da budeš srećan. Uvek. I tu nekako, ne znam, ja se ne ježim kad se sjetim tog trenutka. Meni to mali trenutak, ali jako bitan. Ti si bila ovdje hospitalizovana, ali tako? Tako se počinje, je li? Da. Ti ispričaš doktoru svoju, odnosno on ti uzme anamnezu, vidite koliko je to dugo trajalo i na čemu se dalje zasniva lečenje? Dobijemo terapiju koja je tu propratna da krize budu manje intenzivne. Prvo je detoksikacija, ako se ne varam, imam nešto sam čitala, ali detoksikacija. Nakon toga stabilizacija. Isto se prati kako se ponašamo. Ovdje nema mnogo pacijenta, ovdje ima maksimalno broj 18. I tu je stalno tehničar. Rade po 12 sati smenski. I tu se prati naše ponašanje, ima sveska koja se piše kraj smene, da li je bilo problema, kako se koji pacijent. Znači, imamo baš pažnje na nama. Imamo edukativne grupe svakog dana od 5, gde nam doktor otvara svest ili tehničar o štetnosti svega toga, nešto čega mi nismo svesni. Kako to utiče, kolika je rasprostranjenost svega toga. Imamo grupu sa psihologom jednom nedeljno, koji isto dosta pomaže. Imamo grupu sa socijalnom radnicom, jer zavisnost je socijalni problem. Kako mi da se uklopimo u to društvo, kako mi da nastavimo. Ovdje nije samo da vas očiste i to je to. Ovdje vas nekako spremaju za taj neki svet napolje normalan. Glavna sestra Tanja je tu za nas. Nas je učila da vezemo, da pletemo, da slikamo. Ne dozvoljava, znači stalno moramo da budemo svi uredni, muškarci obrijani, žene da budu uvek uredne. Baš onako priprema za neki izlazak, da ne izađemo samo eto i očistio si se od narkotika i izaći. Ne, nego stvarno... Ne možete nepripremljeni nazad u društvu. Naravno, tako je. Tako da je stvarno, ja sam bila neko ko je imao dosta poverenja u doktora i ko mi je jako se svidjela te neke priče, ja volim da pričam. I ja kažem istine live-u, mnogo rečenica njegovih iz mene sad izlaze. To je zadovoljstvo stvarno bilo s tim čovekom. On je dolazio tako i da nas poseti preko dana i onda osetimo smo nekome bitni. Jer uglavnom... To je onaj moment koji nisi imala dugo. Da. Ne, samo ja, svi mi. Svi mi smo nekako problem u društvu. Mi smo problem. Ali problem smo za sebe, ne za njih. Ali smo problem. I mi zaslužujemo sve što nam se desi jer mi smo narkomani. Pa dobro, narkoman. A ovdje nekako... A doktor vam je pokazao neku drugu stranu brige. Ja sam bila prvi 2 mjeseca ovdje. Za vas. Izašla sam napolje, ja sam iz nekog straha, ne znam zašto, ja sam opet uzela. Aha, znači ti si imala i relaps. Tako je, prvi put kad sam uzela, to je bilo posle 2 nedelje, ja sam došla i htjela da se vratim ovdje. Očigledno mi je bilo malo 2 mjeseca. Da priznaš doktoru što se desi? Da. I da ostanem opet ovdje. Ja, zato što sam se plašila sveta spoljnog. A kako se to desilo? Znači ti odlaziš sa svojom mamom kući da živite zajedno i... Tišina boli. Dosada boli. Ne znaš sebe takvog. Kad si i s tvojima okej, ali kad dođe taj neki mrak i tišina, pa onda kreneš da vraćaš šta si sve radio, šta si sve izgubio, zdravlje, ljude, onda se nekako javlja taj neki strah. I ti s te tišine, a opet to društvo, ne može nazad u to društvo. To više nije taj svet. Kao što nisam mogla, kad sam krenula da konzumiram u moje stare društvo koje ne konzumira, tako nisam ni mogla sad kad sam prestala u društvu koje konzumira. To više ne želim da bude moj svet. I onda iz tog nekog straha opet sam se vratila ovdje i sjećam se da sam baš bila, sam plakala mnogo, bila sam razočarana, plašena pri drugom prijemu. Ja sam tad, ja mislim, i od sebe odustala. Mislila sam da nema leka, doktor nije odustao od mene, majka nije odustala od mene. To je najvažnije. Da si imala i tekakvu podršku. I onda je tu bio taj drugi boravak gde sam dosta radila na sebi, dosta sam neke stvari, baš sam onako, trebalo mi je to. Prvi boravak, ali u drugom sam baš bila rešena. Izašla sam i skoro sam sve promenila.
svakodnevnicu, način na koji se šminkam, sve. Kako si počela? Od čega si počela? Pa ne sećam se, neka mala stvar. Kako pričam s majkom, ja sad upoznajem drugu ženu, ja tu ženu ne znam. Vi niste imali ovakav odnos? Pa da. Jer praktično niste ni provodile vrijeme odavno zajedno. Pa, ja sam uzrok, njeno ponašanje je samo bilo posledično. Ja to tad nisam razumela, sad kažem upoznajem novu ženu, sebe upoznajem novu. Ja pravim onaj live, ja sebe oduševim. Ne znam sebe takvu. Ali eto. I kakva je sad Katarina? Jako srećna i ponosna. Zahvalna sam pre svega Bogu. A sebi? Na sebe sam ponosna. S obzirom na to da tvoje priče polako postaju viralne na društvenoj mreži, kako si ti uopšte rešila da se ogoliš pred cijelim svetom? Pa da, pred jednom zajednicom koja te ne poznaje. Jasno, da. Praktično. Pa između ostalog zato što, kažem, to je meni trebalo, pa sam onda ja nekako postala to što mi je trebalo, a i osjećala sam neke poglede, kada izađem pogled, kao da sam imala potrebu da kažem ljudima da je to u redu. A okolina je znala? Tako je, znala, ali nekako sve indirektno neka pitanja. Vidim da znaju, neće da me pitaju. Oni bi nešto da znaju o tebi, ali ne žele da to saznaju od tebe, jer se boje kako da ti priđu. Tako je. I onda sam ja lepo stala. Teret koji sam ja skinula sa sebe je neverovatno. Tad u tom trenutku je to snimljeno bilo. Ja sam, sećam se, majku sam morala da blokiram, jer sam se plašila reakcije. Seća se i ona. Ja te komentare ja bi podnela, ali moja majka ona to malo teže podnosi da joj ćerci pišu svašta i ja vidim u 12 uveče 50.000 pregleda. I ju rekao da će ujutru komšija, reći će ćerka ti na TikToku i ja je budim i pokazujem mama sve u redu. Komentari su, meni su isto iznenadili komentari. Komentari su vrlo pozitivni, imaš podršku sa svih strana. Neverovatnu podršku, da. I tako je sve i krenulo i onda kad sam vidjela da je taj klip prosto prošao, aj nešto da uradim. Tu ima isto ljudi koji su sa mnom od početka, koji su mi isto i podstakli na taj live. Dečko koji nema veze s tim, koji niste pričali, je podrška. Tu smo i... I kako si zajednicu stvorila? Ko te gleda? Pa mogu da kažem da imam ljudi, ja svakog dana pravim live, traje do 3 sata. 30 čoveka je tu svakog dana, svih 3 sata i gledaju. Ja sam baš tim ljudima, I kakve teme obrađujete? Govoriš po svoju priču iz početka? Ne. Moju priču sam već ispričala, nema tu šta. Ima mnogo drugih priča koje treba da se čuju. Moja priča je ispričana. Ulaze gosti koji su u problemu, koji su prevazišli problem. Svako iskustvo je neka riznica. Ko zna šta će neko da izvuči iz tuđeg iskustva, da mu klikne, da kaže tako i ja, nisam sam, evo čujem njega. Ja kad bi ponavljala moje iskustvo, čužit će samo ovi koji se rezonuju sa mnom. A dosta ima njih koji su i bili na drugim drogama, drugim vrstama droga, drugi problem. Više, manje godina, sve je to individualno. Tako da pričam sa ljudima kako neko... Dosta ljudi ima koji su se odlučili na to lečenje, jer se ljudi plaše kao da je to skidanje kriza, bolnica. To je u stvari, mislim, tako kažem, skroz normalno. Čak i bolnica ne deluje skroz kao bolnica, videli ste, nego je porodično, onako, kao da ste kući. Da, stvorena vam je jedna prijatna atmosfera. Jako, da. Dosta vremena provodite zajedno ovde. I to je isto jako bitno da vidite da niste sami. Kad vidite da isto postoji neko ko je isto u problemu, ko isto izgubio, onda shvatite... Koliko su ti značajni bili ti kontakti sa ljudima koji također žele da urade nešto dobro za sebe? Ovde ljude koji si upoznali. Pa mnogo. Tu smo kad jednom loše, drugi sednemo, razumemo se, znamo šta nam je. Vi ste jedni druge mogli najbolje da razumete. Pa, i razumeli smo se. Da li ste ostali u kontaktu nakon što si ti izašla, nakon što su oni završili lečenje ovde? Pa sa nekim u kontaktu? Jesam sa dvojicom pacijenta, oni su sa mnom u live-u tu svakog dana. Isto njima znači to, ta podrška, ta priča, jer kažem, ta tišina nakon lečenja, ona boli. Ne možete se vratiti u to staro društvo, toksično je, a ovde nam je nekako, to smo mi, to je naše. I mi se tu nađemo, mi tu pričamo i naše priče, verujem da pomažu i drugima koji vide to, dok se plaše da li mogu da se izvuku, da li je moguće da se... Je li to tvoj cilj? Do koga ti je cilj da dođeš? Do ljudi koji su također u problemu ili generalno do ljudi koji ni ne znaju
kako to sve može da izgleda, da prepoznaju prve simptome, prve signale da sa članom porodice nešto nije u redu. Ja mogu da kažem da je moja publika raznovrsna. Znači ima ljudi koji su u problemu, ali su se plašili kako će to da izgleda, da li je to moguće, toliko i toliko godina sam, ne znam da li je moguće, pa onda vide taj pacijent koji je bio ovde, koji u live-u, kaže da sam 30 godina bio pa sam se skinuo. Znači može. Eto, to je prosto rešenje, može. Postoje isto i ljudi koji su psiholozi, zdravstveni radnici koji nas prate jer prosto njih interesuje ta tema. Postoje dosta meni, oni uglavnom neće javno ljudi da se javljaju, meni privatno, gde vide da im deca imaju problem i prepoznaju negde kako s njima da se radi. Nažalost, zavisniku ne može da se pomogne dok on sebi ne želi da pomogne. I dok ne želi da pusti druge ljude da mu pomognu. Da. Sve dok on je u ubeđenju da je to dobro, da može da je to sve pod kontrolom njegovom, tu pomoći nema, tu samo čeka. Meni je žao što svaki zavisnik mora baš da zagrebe za dno da bi pošao po tu pomoć. Što to nije malo ranije. To isto možda uspijemo da pokažemo ljudima dok je lepo stani, dok ti je još lepo. Ne padaj, mnogo je loše. A šta bi ti poručila nekome ko, na primjer, ima sada 16 godina i ušao je u taj neki svet koji može da bude vrlo opasan, a na izgled izgleda jako zabavno? U životu je sve mač sa dve oštrice. Trebaš da vidiš obe strane. Jednu i drugu. Ne veruj samo u ovu lepu koju ti pričaju društvo, bit će ti super. I da su roditelji na kraju krajeva, to je kliše koji isto ja nisam htjela da prihvatim. Mislim, bilo mi je kao da. Roditelji su ti najbolji prijatelji. Sve to ostalo, taj neko ko ti nudi, ne može nikada ti bude prijatelj. On sebe ne voli, neće ni tebe. Kako ti vidiš svoj život nadalje? Jako lepo. Jel si napravila neke planove? Pa polako. Od čega krećeš? Hoćeš se možda vratiti školi? Joj, dosta pitanja imam za to. Ja sam voljela psihologiju i ide mi to, ali ne znam, stvarno ne znam. Ja se nadam da nije kasno. Nikad nije kasno, apsolutno. Vidjet ćemo. Sad kad je sve sad mnogo više opcije ima, kad krenete da radite ispravnu stvar za sebe, onda se sve nekako i samo od sebe stvori. Bravo, to si baš lepo zaključila. A kad ste loši prema sebi, kad radite sebi stvari kontra vaše koristi, naravno da će loše sve. Ja sam bila ubeđena da sam ja prokleta. Kako se meni sve ovo dešava, ja sam prokleta. Kako nisam kad sam se trovala? Šta sam radila sebi? Šta treba da mi se desi? I tek sad vidim u stvari kakav si prema sebi, takav i svet. Kako izgleda tvoja svakodnevica? Ti si i dalje u lečenju, ali tako? Ti si dalje u procesu lečenja. A kako se to određuje, koliko će to dugo da traje? Pa ovdje su... Šta se sve uzima u obzir? Do 2 godine su kontrole. Možemo uvek kad usetimo potrebu do duše da dođemo, ali kao lečenje psihička kriza gde se završava, gde se vraća. Ja sad nisam stručna da pričam o tome, znam ono što sam prikupila odavde. Da 2 godine treba da se vrati u balans taj neki hormonalni status u mozgu. Tako da ja mislim da je to, ali ja mislim da je to bitka do kraja života. Da ti i kad prođu te 2 godine moraš opet da budeš oprezan. Ja sam se sad izlečio i sad mogu sve. Ne. Telo pamti, mozak pamti. Tvoje okoline ste sada samo ti i mama? Ja, mama, brat. Imaš i brata? I on ti je podrška? On je mlađi i baš pazimo na njega, baš pazim na muziku koju sluša i kako novac ide, jer znam ja to kako je krenulo. Nažalost, sreću nesreći, pa imam sebe kao primjer, pa ne dozvoljavam ne da skrene, da pogleda tamo. Pazit ćeš ga u kakvom se društvu kreće. Da ne pogleda tamo, ne da skrene. Majka isto, ona mi dozvoljava u tome jer zna da sam prošla to i da ne mislim sigurno. Raduješ se potpuno novom životu? Radujem se. Potpuno novim ljudima koje ćeš da upoznaš? Predivne ljude sam upoznala za ovo kratko vreme, to su ljudi neverovatni. Neverovatni. Ja sam bila sigurna, posle prvog boravka, kad su osude, međutim podrška neverovatna. I to ljudi koji nisu iz ovog sveta, vraćaju mi nadu da nismo, eto... Niste odbačeni. Prosto dali smo samo sebi drugu šansu. Šta je loše to?
Vi ste čuli Katarininu priču, to je jedna od 80 i nešto priča koje su se čule na ovom odeljenju u toku prošle 2025. godine. One su samo mali delić priča, i to teških, tužnih, neprijatnih priča mladih, divnih, pametnih, inteligentnih ljudi, kojih je, nažalost, sve više u poslednje vreme, koji imaju nesreću da se u pogrešnom trenutku nađu na pogrešnom mestu i da krenu sa pogrešnim stvarima u svom životu. Kasnije te stvari, takve kakve jesu, dovode do promjena u mozgu koji ceo život, ceo svet svode na konzumiranje određenih supstanci ili određenih aktivnosti. Suštinski strah, kako ću ja bez te supstancije, ih drži ponekad godinama, decenijama. To je i ona spominjala. Vidjet ćete na odelenju pacijente koji su po 20 godina 20 sa godina se opijatima. vraćaju? Ne, Ili nego su od 20 godina su kontinuirano konzumenti? bili na opijatima, a onda su srećom u jednom trenutku postavili sebi pitanje dokle. I ovo pričam upravo da opravdanje tipa ja sam već dugo, ja sam već ogrezu u problemu zašto bi pokušavao da je netačno i loše pitanje, da koliko god čovjek imao problem, uvijek je pravi trenutak da kaže dokle hoću da menjam sve te stvari. Katarina je imala sreću da kao relativno mlada osoba shvati taj problem, što je ključno, da uđu u rešavanje tog problema, tako da je tu onda naš posao lekara prilično lak. Lak za nadalje. A šta je tu ključno da osoba spozna kod sebe, pa da se onda javi? To je krajnje individualno. Znam, slušao sam i Katarinu Laju, kad to opisuje, svako treba da dotakne neko svoje dno. To što podrazumevamo pod dno i maksimalno propadanje je krajnje individualno. Neko srećom relativno brzo shvati, neko kad izgubi porodicu, decu, kad uništi svoj život, isposeče sve socijalne mostove prema roditeljima, deci, mora sve to da prođe da bi shvatio i postavio pitanje čemu. Celu tu situaciju u poslednje vreme potencijera činjenica da se pojavljuju hemijski sintetizovane psihoaktivne supstance sa gotovo nepredvidivim delovanjem, koje ljudi u smislu miksovanja onog što prodaju i preprodaju ubacuju neodgovornu konzumentu vodeću poziciju, da i bez namere da se uvedu u teško stanje, se uvedu u vrlo teško ili fatalno stanje. Bojim se da problem o kome danas pričamo tek dobija nad zamahu. To što je Katarina krenula da kroz komunikaciju na ovaj savremeni način komuniciranja mladih priča, nije nešto novo. Novo je to što je promenio se medij. Što je primenila sistem gde je mnogo dostupnija ta priča, je mnogo lakše da dopre do zainteresovanih, ali recimo to što ona nudi u svom live-u, a to je poziv ljudima koji su sad u fazi stabilizacije apstinencije, da zajednički podele iskustva sa tezom da niko bolje neće da razume kroz koje krize prolaze osim njih samih, a da kad čuju podršku 3 ili 4 koji uspevaju da održe apstinenciju, to je dodatna motivacija i energija da se istraje u tome. Tako da ono što se meni dopalo kad sam odgledao par klipova i delove njenog live-a, to je upravo to što nudi upravo podršku i dokaz da je moguće biti čist, da od uspostavljanja apstinencije, onog što zovu kriza, bar ja za ovih 30 godina psihijatrijskog staža nisam čuo da je neko umro od krize, a nažalost mesečno čujem bar za 1 ili 2 ljudi, što bivših pacijenata, što njihovih prijatelja, da su overili.
Tako da u celoj priči prošlo mi ovako kroz glavu to što oni od 7 uveče pričaju 3 sata sa Katarinom, čak i da pričaju i o nekim nebitnim stvarima je uspeh, jer ta 3 sata sede zajedno, pokazuju jedan drugom da mogu da naprave zajednicu i zadovolje svoju potrebu da komuniciraju s ljudima, a ne da ih, ono što mi zovu unutrašnja praznina, šupljina, napetost, odnese tamo.